Da dečija kreativnost može svašta potvrdila su deca u predškolskoj ustanovi Poletarac u Vojki, koje su za današnji dan zajedno sa bakama i mamama ukrasili šešire jesenjim plodovima i na taj način obeležili dečiju nedelju. Mama je napravila ogrlicu i sada je ona napravila i sesir. Mama i ja smo skupljale lišće i orahe i tako sve za moj šešir da bi napravili dobar šešir. I pored jesenje kiše, deca iz Vojke prodefilovala su selom i pohvalila se svojim ukrasima za takozvanu šeširijadu. Cijela ova nedelja je zastupljena deci i videli ste da smo danas organizovali šeširijadu, jer ova dva dana je bilo toplo i mislili smo da ćemo i mi imati prosto tu šansu da pokažemo meštanima kako su bili vredni oni i roditelji, da prosto obeležimo na neki način kroz naše selo, kroz naše mesto ovu našu značajnu nedelju deteta. Narednih dana mališani u Vojki ići će u posetu biblioteci i mesnoj zajednici, a organizovat će i sportski dan uz poligon, dok prethodno nije izostalo pesme, plesa, igre, kao i dan posvećen pravima dece, u okviru kojeg su sva deca napisala najrazličitije želje i prava koja žele da imaju, a iako veoma mladi, mnogi su pokazali zrelost i veliko srce.